se radi, već sam vam spomenuo o vrlo delikatnoj znači predstavljanju. Navodim ovaj na predmete koje nije pregledala. Znači, kada pas ne dira, ne dira. Znači, ono što je vrlo bitno je nediranje. Međutim, teško je psu pri malim stvarima da ne dotakne nosa. Međutim, evo, pravilo bi bilo da pas ne smije niti taknuti ovo sredstvo tu, mi moramo jako puno, ona se uči biti fokusirana i ona je sad u smrznutom stanju, to bi rekli markiranje. Mi kažemo označavanje ili markiranje eksploziva. Pokazujemo timu pirotehničara gdje se sredstvo nalazi. Sad će nastaviti, sad ću vam pokazati, znači, kako ja učtina i ona se sad... ovo je dobro što je pas malen, jel' tako? Da ima velikog njema i možda... Bravo! Možemo i brže.